Misli zeleno, ovako će se zvati naučni piknik kojem sutra i u subotu možete da prisustujete na Šumarskom fakultetu. U fokusu trećeg piknika je ekologija, a dvodnevni program napravljen je tako da bude zanimljiv i deci i odraslima. I kako da pomognemo prirodi, kako da poboljšamo kvalitet životne sredine, možemo li uopšte? Ko je lešnik i zašto još uvek spava? Šta će nam u prirodi biti potrebno za 30 godina, naočare za sunce ili kišne kabanice? I o svemu ovome danas ću razgovarati sa Zoranom Minčić, ona je PR manifestacije, i sa Anom Mladenović, koja nam dolazi iz Speleološkog alpinističkog kluba Beograd. Gošće su Uranka, dobar dan, dobro mi došle. Dobar dan. Prvi put se vidimo da nije zemljotres, što je dobro. Evo, pitam vas, šta ovaj treći, jeli, piknik u Beogradu nam donosi što će ga razlikovati od prethodna dva? Donosi dosta toga, za početak sam izbor teme, kao što ste rekli, ekologija, održivi razvoj, biologija i okretanje ka budućnosti i ka tome kako da pomognemo planetu, jer drugu nemamo, a donosi novu lokaciju. Od čega bih možda krenula, a to je Arboretum Šumarskog fakulteta u Beogradu. A što baš tu? Zato što je Arboretum jedno prelepo, prelepo mesto koje se prostire na 3,5 hektara, zaštićeno kao kulturno i kao biološko dobro 2011. godine, što je odlično, zato što tamo ima 200 različitih vrsta drveća, žbunastih biljaka sa preko 1,5 primeraka, zato što su tamo naše zvezde influenceri, kao što su Amorika, kao što je Sekvoja, Ginko i tako dalje. I zato što retko kad imamo priliku da zaviremo u takvu jedinstvenu, ne samo botaničku, nego celinu koja je fascinantna, koja je sama lokacija događaj po sebi. Ajde sad ovako, ljude koji nas gledaju, ja sam siguran da mnogi ne znaju gde se to nalazi. Je li to u sam Šumarski fakultet? Je li to negde dislocirano? Ja znam da je Šumarski fakultet, ali nisam ništa oko njega video 3,5 hektara slobodno. Vidite kako vešto krijemo, odnosno kriju kolege, odnosno naši partneri. Fantastično, ako ste uspeli tamo da sakrijete takvu oazu. Vi ste potpuno u pravu, Šumarski fakultet se nalazi na adresi Kneza Višeslava 1. Ulaz je potpuno besplatan za sve posetioce, parking tu postoji i vi faktički od tog parkinga krenete malo levo, imate jednu kućicu, kažu ljudi, pa bio sam na Šumarskom fakultetu, ali tamo je kućica i neka klupica i to je to. E, ali nisi išao iza i postoji dobar razlog zašto je to tako, jer jedinstveni ekosistem poput tog. Ipak, kada bismo napravili od njega izletište, ti padac i ganglija, ko zna šta bi bilo. Nemojte, čuvajte. Mislim, ja pričam kao da sam ja sa Šumarskog, ali ja se saživeo, ba branim kao da sam na Šumarskom, ali nemojte. Odlično je što ne znamo i da znamo i uz dozvolu treba da uđemo. Jer smo skloni da sve poremetimo. Pa jeste, upravo izbor teme i akcenat, ne samo ta opšta mesta, da li možemo da spasimo planetu ili ne, jeste na tome da svi mi kroz neke možda male promene u onome što radimo svaki dan možemo da napravimo veliku razliku. Da je najvažnije razvijati svest kod najmlađih o tome, a da opet sa druge strane, koliko ja imam priliku da vidim, mladi i deca imaju razvijeniju svest, čini mi se, od nas starijih. I na njih računamo. Kako da ne? I da se strpimo da će za 15 godina biti bolje, da ova naša će da bude u manjini od te koja dolazi, generacije koja je osvešćenija. Ja sam optimista. Da, pa moramo biti po tom pitanju. E, sad, u celom ovom programu svoje mesto je našao i akademski arheološko-speleološki klub. Speleološko-alpinistički klub. Alpinistički, pardon, izvinite. Da. I šta ćete vi raditi? Pa, mi ćemo isto da se uklopimo u ovu temu, zato što ćemo da pričamo o pećinama i jamama, kojih u Srbiji ima dosta. I kada govorimo o tome, naravno, zaštita prirode je jedna od prvih stvari kojim se mi bavimo, i kada istražujemo pećine i jame, pokušavamo da lokalnom stanovništvu objasnimo koji su problemi i zašto moramo da štitimo. Ali ćemo, pored toga, naravno, pokazivati kako izgledaju naše pećine i jame, kako ih istražujemo, koju opremu koristimo. A u kojoj meri se poklope da vas oni pitaju i da im vi kažete o istoj problematici? Pa desi se često.
Dešava se, nažalost, i da naiđemo na slučajeve gde ljudi bacaju smeće u jame, što je možda njima, ne znam, najzgodnije. Pa onda mi moramo da se trudimo da im što bolje objasnimo da to smeće koje bace će da ode u podzemnu vodu i kasnije njima da dođe na naplatu, da tako kažem, zato što izvori koje one koriste u tim kraškim područjima su direktno zavisni od toga da li ima nekog zagađivača ili ne. Tako da mi, osim istraživačke, imamo i tu edukativnu ulogu i uvek se trudimo da što više razgovaramo sa ljudima. Dobro. I uz sve to što ste sad rekli, ovo će biti i prilika da se promoviše ovaj sport, je li tako? Pa, speleologija nije sport. A kako da ga... Ajde, sad mi recite kako da ga definišem, da ne grešim tokom celog ovog razgovora. Speleologija je istraživačka disciplina, jer speleolozi se bave istraživanjem pećine i jama. Ali mi moramo da... Ali ume biti zanimljiva, kao da se i bavite sportom, ume biti i zahtevna i treba vam trening, kao da se bavite sportom. Tako, da. I upravo ćemo... Moramo da budemo u formi, što bi se rekao, i upravo ćemo da pokažemo tamo u arboretumu kako mi to radimo. Postavit ćemo sistem užadi, obući ćemo se u našu opremu koju koristimo i pokazivat ćemo. Deca će isto imati priliku da probaju tu opremu koju mi koristimo, da malo vide kako je to kada si na užetu i kako... Je li ima uzrast koji... Biće za najmanju decu... Sad vidjet ćemo. Ja se izvinjavam što ulećem u razgovar, ali ja kao PR sam pročitala i o nekom nakitu. Tako je, da. Pokazivat ćemo pećinski nakit koji mi koristimo ne samo za to da vidimo kako je on nastao, nego upravo on može da se koristi i da vidimo kakvi su klimatski uslovi bili u trenutku kada je to nastao. To je, dakle, govorimo o desetinama i stotinama hiljada godina u prošlosti. Vidiš da sve možda se nauči o nečemu kroz nešto neočekivano. Vi kroz nakit nam kažete o klimatskim uslovima, o svemu ostalom, sad što ste naveli, kroz nakit. Tako je. A mi bi rekli, puneli ste nakit, samo je to da bude lepo na vama i da lepo vide to svi ostali. Sad, rekli ste, najmlađi su nam najosvešćeniji. I optimisti smo kada je u pitanju ova naša lepa planeta. Jedna nam je, jel? Hoće biti još neke radionice? Hoće, evo, nećete stići da nabrojite sve do kraja. Sve vam je jasno po jednoj jednostavnoj gestikulaciji. Kako da ne? Radionice, igrališta improvizovana, eksperimenti. Je li dovoljno za dva dana piknika da se sve to... Ja mislim da jeste. Ja mislim da smo pronašli pravu meru, zato što na neki način ovo je logična uvod u festival nauke, koji opet traje duže i koji je obimniji, kompleksniji, dovodi gosti iz inostranstva. I opet i tu je malo. I opet i tu, kad je zatvaranje, moramo da, izvinite, ali izađite. Imaćemo, vi ste pomenuli, potragu za lesnikom. Mada su ga svi prekrstili u lešnik, što možda nije daleko od istine, možda lesnik voli da jede lešnik. Eto. Lesnik je mitološko biće, ja sam sticajem okolnosti studirala antropologiju i sticajem okolnosti, nema slučajnosti, im je to bilo jedno od ispitnih pitanja. Lesnik je zaštitnik ove prirode, životinja i biljaka i kažu da kad se on uspava da to nije dobro, a on se ove godine nije probudio. I sada ćemo... Znači dobro je ako se ne budi? Ne, nije dobro. Treba da ga nađemo i da ga probudimo. I dečica će imati zadatak na 30 minuta, dvije će to ture, putem koga će oni i učiti o prirodi i uprljati se, zavući u razno grmlje, naučiti usput svašta. Mislim da će biti presrećni, pa da najveća radost je bila kad smo bili mali, kad se vratite, zamrljani iz bare, iz blata, musavi, nikakvi. Igronice su super, imaju svoju prednost na neki način, ali deca su najsrećenja kada su u prirodi, kada se igraju, kada trče, kada jure. Biće tu prilika, recimo, da spakuju torbu. Ja ne znam da li ste se vi, ja lično nisam nikad pakovala za 2057. godinu. To mi stvarno zvuči. Nisam se pakovala ni za sledeće letovanje. Ali to se dešava... Ali mašti na volju, to će biti super. To se dešava u organizaciji Centra za promociju nauke, CPN. I opet nije to koje pakujemo se tek onako. Zašto? Deca će moći da odaberu za tu svoju torbu neke od predmeta kao što su gumene čizme, kabanica, faktor za sunčanje, naočare za sunce i da kasnije obrazlože zašto su odabrali sve to.
Time ćemo i mi saznati povratno kako deca doživljavaju klimatske promjene, mada ovo sad ni odrasli, mi ne možemo da shvatimo što se dešava. Možemo li objasniti njima ako ni mi ne znamo? Naučit ću od dece. Ja kažem, lupih se po mikrofonu, po bubici, izvinjavam se, učim od dece. I to je jedna od mogućih materializacija, nadamo se, ne mogućeg scenarija. Imaćemo priliku da sa Ball Packaging Europe projektom, delom projekta, stavimo akcent na reciklažu. Znate, toliko se ta reciklaža isto pominje da je postala malo otrcana i ofucana reč, ali ovde konkretno će mališani biti animirani šta i kako da rade i saznaćemo zbog čega je aluminijum toliko bitan i dobar za reciklažu i koliko može maksimalno da se iskoristi. Pričat ćemo o fosilnim gorivima, o drvenom nameštaju, o, rekli smo, o pećinskom nakitu, može da se sazna puno toga o klimatskim promenama, može i o može i po godovima drveta, dendrohronologiji, o biodiverzitetu, o čitavim megapolisima koji stanuju na krošnji jednog stabla. Da, a mi nismo ni svesni. I kada je vaša oblast u pitanju, hoću vas pitam, ima li neistraženih kutaka na ovoj lepoj našoj planeti? I šta najviše čezne da bude istraženo? Gde ćete se možda vi uputiti? Ima jako mnogo neistraženih, srećom po nas koji se time bavimo, i čak u Srbiji ima jako mnogo neistraženih pećina i jama, i to je, ja mislim, jedna od retkih prilika gde možete da uđete tamo gde ste pa skoro pa potpuno sigurni da niko pre vas nije ušao. Zato je speleologija zanimljiva. Jeste bili nekad na takvom nekom mestu? Ja mislim da jesam. I? Šta je prvi osjećaj kad uđete? Pa, kao, wow, evo, ja sam prva ovde, ono, prva dodirnem nešto tamo, te stene i taj nakit koji je nastavljeno. Uzmete li nešto za suvenir, ako ima uopšte šta da se uzme? Ne, to je i zabranjeno, ali i ne uzimamo. Vidite koliko bi pogrešili, ja bi, čim bi otišao tamo, rekao, wow, ja sam prvi, hoću uspomenu odavde, pa bi neki kamenčić nešto. Verovatno bih i ja, ali eto, šta ćemo, ljudi smo. Ali dobro, upravo služe ovakvi, jeli, događaj i da se edukujete šta možete, šta ne možete. Da, da ne ispade sada jeste prepoznatljiv po tome da... Ja sam sve vreme dok ste pričali shvatio da je to edukacija kroz zabavu. Tako je, ali ja opet napominjem, Festival nauke jeste poznat i prepoznat po tome da na zabavan način, interaktivan način predstave ozbiljne sadržaje deci i da deca na to jako dobro reaguju, čak kada je sam Festival nauke, naše organizovane školske posete često su i deo školskog programa. Ali da ne bude da nema ni zabave, molim vas, kako da ne pomenem Milana Popovića, našeg zvezdu piromana, ali neće praviti eksperimente i njegov fizičko-hemijski šou, neće praviti eksplozije, eksperimente koji će poremetiti ekosistem arboretuma. Pa ima toliko toga što ste već nabrojali, tako da to može i nekom drugom prilikom. Ma najbolje posetioci, odnosno posetioci vaši poštovani gledalci, da odu na website Festival nauke ili na društvene mreže, jer toliko je toga, satnica postoji, postoji plan zarad bolje orijentacije. Pa birajte. Tako je, i napomenući još od 11 do 19 smo tamo, svaki dan, ulaz je potpuno besplatan, kao što rekao, i evo, iz mene već to dete je krenulo da se raduje i jedva čekam da se vidimo. E, i ja jedva čekam, mislim da se našalimo za kraj, dođite, neko neka traži lešnika, neko skuplja lešnika, nije vreme lešnika, jel? Nije? Nije još, ne znaš. Ako dođem tada, možda i naučim. Zašto ćemo da pitamo? Verujte, stariji često prilaze, a tu sam i ja, i pitaju naše naučne komunikatore nego deca. Zapravo, to pokazuje da radimo dobru stvar. Apsolutno tako. Hvala vam. Hvala vama. I družimo se i ove i narednih godina, nadam se, potrebne su nam ovakve manifestacije. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.